Moj Niš. Moj Niš. Naša današnja gošća je jedna od najpopularnijih i najvoljenijih glumica u Nišu, Ivana Nedović. Sa njom nastavljamo da otkrivamo mozaik priča o gradu u kome živimo i koji volimo, a Ivana nas je dovela na svoje omiljeno mesto u gradu, u Čairski park. Dobar dan Ivana, kako ste? Dobar dan, odlično, odlično. Nešto i vama želim. Hvala. Prvo pitanje mi se nameće, zašto baš Čairski park? Čairski park zato što je prvo blizu moje kuće i tu sam uvek šetala još kao devojka, je zaljubljena, a posle sa svojom decom, a sada sa unucima. Tako da je prosto se nameće kao omiljeno mesto Čair. Vi ste rođena Nišlika i kažete ovo mi je omiljeno mesto celog života. Koliko se ovaj park menjao? Meni se čini da se jeste malo promenio, bar koliko ja pamtim, ali ne nešto previše, nekako ipak je zadržao onaj svoj, čini mi se, izvorni oblik i onaj duh se zadržao ovde u parku, da je nekako stecište, kao što sad vidimo, dan je vedar, topao, vikend je, pa je park prepun i ljudi sa malom decom i onih koji se bave nekim oblikom sporta. Pa menjao se naravno, kao što smo se svi menjali, tako se menjaju i naši parkovi, ali jeste oaza jedna u središtu grada, kao i Tvrđava na kraju krajeva, ali eto, zbog blizine mog stana, onda sam izabrala Čair. Ali naravno da se menja i dobro je da se menja, znači da se nešto kreće i da dolaze neke nove generacije sa nekim novim idejama, novim aktivnostima. Sad vidim tu neki klinci sa rolerima i tako dalje. Mi smo ranije ovde vozili rošule, ponike, sada su neki drugi trendovi, ali to je normalno i to je okej. To je okej. Da kažete neki novi klinci, se razlikuju te neke njihove aktivnosti u parku u odnosu na one vaše kada ste vi bili recimo u tom uzrastu? Kažete nekada su bile rošule, a sada su roleri i nekako čini mi se da možda im ta konekcija sa prirodom nije tako ustaljena kao nama što je bila. Ili možda grešim, šta vi mislite? Ne, deca su deca, mislim. Naravno da svi, evo kao roditelj sad pričam i kao baka, znači vrlo mi je bitno da deca provedu što više vremena napolju, da ih sklonimo opet, eto u tome se razlikujemo jer je jedna od glavnih zanimacija sada igrice, kompjuter, telefoni, tako da nam je ovo nekakva oaza i neko pribežište, a deca su deca, čim ih izvedete u prirodu, pustite po ovoj travi, sve je super. To je to. Osim Čairskog parka, koje su to mesta u ovom gradu koje vi volite i koje vam možda čak i nedostaju kada nekada otputujete negde? Ne znam, sad si me mislim prvo uvek kad se vraćam na prvu panoramu grada, ja sam već mi je toplo oko srca, već sam kući. A sad koje lokacije? Pa ima ih toliko puno, naravno, uvek mi je drago kad vidim svoje pozorište, pošto tu uvek nekako prođemo, jel? Ali, pa ima, recimo i Bubanj, volim da odem na Bubanj i da tamo isto trčkaram s decom. Dok smo imali kućne ljubimce, onda smo ih tamo nekako vodili najviše i mislim ima tih mesta i hvala Bogu da ih ima. Kao i park Svetog Save koji je opet na svoj način specifičan, poseban, Kamenički vis koji nije u gradu, ali je opet nekako osjećamo mi Nišlije kao neko naše mesto gde možemo da odemo i da bude blizu, daleko, a tako blizu, eto, to. Kamenički vis je, čini mi se, zadržao taj neki izgled koji možda i treba da zadrži jedno izletište, znači da ne pretrpi neke velike urbanističke promene. Mislim, on se sređuje naravno, ali opet je to
800 metara nadmorske visine, jedna od viših tačaka ovde u Nišu, ili tako? I nekako kada odemo gore imamo onu divnu panoramu na ceo Niš i prosto je jedna baš oaza za izletnike i uopšte kada krene ovako lepo vreme za boravak u prirodi. Pa da, i kad je sneg, mislim kad nema snega ovde, gore ga ima. Nije sad neki ski centar, ali ko se uželi snega, onda eto, može da ode na Kamenički vis. Sad već ne, evo, već nam je proleće na pragu, ali u toku nekih zimskih meseci to je valjda bilo jedino mesto gde je i bilo nešto snega. A da ne odete, ne znam, na neku od planina, Zlatibor, ne znam, Kopaonik, Staru i tako dalje. Svoju ljubav prema gradu vi i vaš suprug Miroljub Riki Nedović ste iskazali nebrojano puta i svi pamtimo onaj dokumentarni film Stari Niš, moj Niš, koji se zove kao i ova emisija. Mislim, ova emisija se zove Moj Niš, ne pričamo samo o Starom Nišu i čini mi se da ste vi kroz te priče i kasnije u onom televizijskom formatu da ste uradili nešto slično kao Rade Đuričin i Miša Jankitić koji vole svoj grad i koji su kroz Kabare, koji je nastao od tekstova Mome Kapora, Kabare 011, jednu vrstu ode svom gradu, znači sa svim onim gde su sublimirali sve karakteristike ljudi koji ovde žive, navike, a i neke osobenosti koje grad sam po sebi pruža, da možda mi nismo ni svesni, nego posle s godinama zapravo vidimo da nam je to doneo grad. Pa jako smo ponosni i na Moj Niš, Stari Niš, Moj Niš i ovaj drugi film koji smo radili, Vodič kroz Niš za početnike. Mislim da je i Nišlijama drago, a mislim da je vrlo korisno za one koji bi želeli da nešto saznaju o našem gradu. Kako u prošlosti, tako evo sa ovim drugim filmom i o sadašnjim nekim trenucima i mestima koje mogu da se vide. I naravno da, mislim, nije to lokal patriotizam, nego je valjda normalno da voliš svoj grad i da ako imaš već mogućnosti, kao što smo Riki i ja kroz formu ovu filma, to uradili da onda nekako za svoj grad i za predstavljanje marketing neki Niša uradimo ta dva filma i jako smo srećni i ja sam jako ponosna na ta dva projekta, ajde da kažemo, pošto je to sad moderno. Mnogo ste radili i zanimljivo mi je podatak da ste vi zapravo glumačku karijeru počeli u pozorištu Lutak. Nekako možda nije svakidašnje da se iz lutkarstva pređe u ovaj klasični teatar, je li tako? Znaš kako, po meni je glumac i gluma je gluma, da li je u dečijem, da li je narodno, da li je lutkarsko, ne znam ni ja, prosto glumački zanat je svuda primenljiv. S tim što u lutkarstvu imaš još pride, znači moraš da imaš zanat. Pored ovog glumačkog zanata mora da imaš i taj lutkarski zanat, odnosno to znati animaciju. Tako da sam imala zadovoljstvo da i taj deo posla upoznam i tako sam počela. Nije neuobičajeno zato što su glumci. Nekako to je bio neki normalan sled, ja sam dobila poziv od Narodnog da igram kao gost u njihovoj predstavi i eto, posle nekih nagrada oni su došle do preuzimanja, tako se to kaže. Tako da sam samo malo promenila kuću. Naravno da bih, vezuju me, to su neki moji počeci, osim treće polovine, gde sam počela u tom omladinskom pozorištu za mlade. Vezuje me, to su lepe godine, to su moji počeci neki i čak ne znam, mislim da bih volela da možda sad kao gost možda zaigram nešto ponovo u pozorištu Lutaka. To mi recimo, eto, nešto mi je interesantno i volela bih recimo tako nešto. Nikad nije kasno i možda ova emisija bude talična da
da uprava pozorišta, ako bude gledala ovu emisiju, da vas pozove za neki projekat. U karijeri ste odigrali zaista mnogo. Ispravili ste me s pravom, ne 30 nego 40 godina i tu su bile uloge od one Smetene Juce u Pop Ćiri i Pop Spiri preko čuvene Rozike u komadu Ace Popovića, Razvojni put Bore Šnajdera, do recimo Isidore Duncan, gde sam vas ja gledao i gde ste me prosto iznenadili svojom transformacijom i s tom nekom prefinjenošću koja je zapravo bila verovatno imperativ za ulogu Isidore Duncan i za uopšte taj njen neki na kraju tragičan životni put. Pa da, bio je veliki izazov i lepa uloga, znači vredna uloga i po težini i po svom obimu i s obzirom da je Isidora Duncan postojala, znači to je još i odgovornost. Svi mi imamo negde predstavu kad igramo tako neke ličnosti koje zaista su postojale, istorijske. Obavezuju, naravno. Ja sam dosta i literaturu konsultovala i neke snimke koji su nekada napravljeni, prosto bojeći se da ne izneverim to neko namaštavanje ljudi koji već misle da imaju neko predznanje i da ili misle da znaju sve o Isidori Duncan. Tako, to je bilo lepo iskustvo, težak rad, ali zadovoljstvo. Eto, dobila sam godišnju nagradu pozorišta za Isidoru. Da. Teže kada igrate tako neki lik koji je postojao i koji je zapravo iz prošlog veka, jer tako? I još uvek je dostupan taj neki materijal i možda neki ne tako sveži zapisi o tome, ali postoji filmovi, recimo jedna od najvećih svetskih glumica živih trenutno, Vanessa Redgrave je snimila odličan film, jer to teže kada vi imate tu polaznu tačku uz svu literaturu, uz naravno tekst koji je ono prvo slovo, da se pravi uloga, jer verujem da svi glumci teže tome da izbegnu poređenja, da izbegnu kako je neko vizualizovao taj lik, da zapravo vi donesete nešto drugo, a da ipak to bude Isidora, jer je to i obaveza, tako da se prikaže kakva je bila ta žena. Da, u principu ti imaš uvek u podsvesti da upravo ono predznanje računajući kako imamo svi o nekim poznatim ličnostima, ali u pozorištu sad postoji ta neka tako kažem, kreativna sloboda od teksta koji se nudi, od koncepta, odnosno reditelja, kakav je njegov koncept i šta je on hteo tom pričom da ispriča. Naime, tu je predstavljena ljubav Jesenjina i Isidore Duncan i glavna ideja u stvari teksta jeste da upravo to, da imamo često predstavu o javnim ličnostima, o poznatim ličnostima, imamo neke predrasude ili imamo neku sliku koja u stvari u suštini i u životu nije takva. Ali je neminovna. Pa da, ali eto, baš smo razbijali tom pričom da razbijemo te tabue, znači Isidora Duncan i Jesenjin, jedna vanvremenska ljubav, jedna sjajna ljubav, mi vidimo da su oni imali, pored ljubavi, strašne trzavice, da se u njihovoj kući nije pila voda, oni su stalno bili pod nekim, po nekom alkoholu i ne znam čime, tako da i vidite jednu drugu stranu medalje i upravo to je bila ideja i koncept Irfana kad je uzeo taj tekst i time smo se bavili. I onda nisam se opterećivala u smislu sad gledam film, pa kako to radi Vanessa, koja je vremenska. Znači, morala sam da se usredsredim na ono što je tekst, što je naša ideja i da negde iz sebe izvučem tu njenu tananost, suptilnost, to što je ona crpla iz sebe i kako je ona igrala, jer ona nije igrala klasičan balet. Ona se bavila igrom, ali je to bilo potpuno iz emocija i ona je prosto igrala, da kažem, srce.
A pokreti, ništa koreografije nisu bile naučene, ona nije imala koreografiju, ne znam, od figure ove, one, nego, nego samo ono što je u tom trenutku nosilo uz muziku, naravno. Zato je bila najveća igračica 20. veka. Da, zato, verovatno, mislim. U novije vreme niška publika, ne samo niška, nego publika u Srbiji vas rado gleda u jednoj duodrami u predstavi Sladoled, gde igrate sa svojom ćerkom i čini mi se da ste dosta i nagrada već pokupili sa tom predstavom. Koliki vam je izazov i uopšte to sučeljavanje roditelji, dete? Ja se sjećam jedne priče na televiziji, gledao sam emisiju kada su prvu predstavu zajedno radile Ceca Bojković i Katarina Žutić. I sad, Katarina je nekako bila štura u toj priči, ali Ceca je onako detaljno opisala sve neke svoje trzavice, kako je to, pod kojim je obavezom zapravo ona bila i koliki je nekako teret osjećala kako za svoj lik, tako i za Katarinin. A nikako nije htjela da iko, mada to je teško, da neko u publici nije znao njihov privatni odnos, ali da se nekako to ne primećuje, da to ne dominira. Veliki izazov isto je i to bilo, znači i veliko zadovoljstvo, znači igrati sa tako dobrom glumicom, a pritom ti je ćerka, onda je negde i veliko zadovoljstvo, pre svega veliko zadovoljstvo. Naravno, mislim, kao i u svakom procesu, nije to samo sa Nađom. Kad se rade predstave, desi se da, mislim, naravno da dođe do razmimoilaženja, ako mislimo o tome, ako pričamo da li, kako smo se, kakav je bio proces. Naravno, bio je kao, ali to se dešava i u drugim procesima, kad nisu u pitanju majka i ćerka. Mislim, mi se često sukobljavamo zbog nekih rešenja, ideja, ali to bude samo na nivou probe. To nije nešto što nas drži ili ne znam ni ja. Naprotiv, bilo nam je lakše da radimo zato što Sladoled priča o nekim životnim fazama majke i ćerke, o tome kako se, kao što svi znamo, jedna majka brine o malom detetu, pa onda kakve probleme ima kad oni dođu u neko tinejdžersko doba. Tinejdž, taj period je stresan za sve. I tako da sve smo mi to prošle, tako da nam je negde samo emocionalno sećanje trebalo izvući i onda to igrati. Tako da je to bilo interesantno i publici je naravno interesantno jer oni znaju da smo majka i ćerka. Ali bilo je lepo, generalno, i evo još uvek to igramo sa velikim zadovoljstvom. A nagrade su samo neki, kruna, da tako kažem, samo potvrda. I evo, skoro smo igrale, bila je prepuna sala i to zadovoljstvo koje ja vidim na licima publike. Ne samo na poklonu, nego mi to igramo, izvinite, mi to igramo kamerno, znači na sceni. Tako da negde krajičkom oka ja imam na uvid reakciju publike, tu su mi blizu, oni su na metar i po od nas. Teže igrati tako? Teže, ali je i lepše. Jel? Jako lepo, mislim, to je kao nešto što, znaš, kad se baviš nečim što je teško, a onda kad dođe do realizacije i kad to uspeš da nekako, kako da ti kažem, kad savladaš šta god, tebi je onda duplo lepše, jel? Tako da, igrati kamerno je jako zahtevno, ali je i jako ispunjujuće. Jer onda nema laži, nema laganja. Teško je igrati zbog toga. Što publika sedi zaista kao da sedi u poslastičari, pošto se sve dešava u poslastičarnici. Publika zaista sedi kao da smo tu za susednim stolom u nekoj... Pomno prati svaki... I eto, kao da su neki, ne znam ni ja, neki, znate kad hoćete da ne čujete razgovor sa susednog stola, ipak ga čujete. Tako da, to je lepo je zato što mora da se igra drugačije nego na velikoj sceni.
ali kažem, kad se ta doza ekspresivnosti, mislim, igramo mi isto i na velikoj sceni smo igrali kad je bila korona, ali se ta ekspresivnost malo... Ne, nego se smanjuje, mora da se smanji kad si blizu publike. Ovamo moraš da igraš za 15. red, a mora da bude malo ekspresivnije, malo jače. A ovde kad su ti tu ljudi, oni vidi se obrva, vidi se, ne znam, da li ti je ugao usana krenuo gore, sve se to vidi i to treba da se igra, a publika to isto jako voli. To je neko voajerisanje, da tako kažem. Mislim da je tako. Ima 3 dana, znate da se slobu. Ajde bre Žiko, poveže nam do Severnog mora dok se ti ispričaš. Ajde! Praksno čovjek na svake noći pravi pozorište. A što? Pa, samo slušaj vamo. Ja sam ovdje glavni, razumeš? Mene ne moraš da poštuješ, a uniformu moraš, razumeš? Ajde, i kad vidim ovog malo, ovo ne javim po policiju. A kako ću da ga prepoznam? Lako, očima mu se vidi da je lopov, razumeš? Nego šta će nego da krade? Od čega inače da živi? Neće da hvataju prave lopove, nego jure za ovima kojima cvile stomaci. Pa to znači da ćemo i mi morati da krademo? Nikad, Milice. Nema razloga da živiš ako nisi poštena. Pa kako žive ovi koji nisu? Kako žive? Super. Ko životinje. A mama, hoćemo prijaviti tog kad ga vidimo? Nije palo na pamet. Ko prijavljuje? Op, i njega prijave jedno. Mama, a kad ćemo mi da imamo naš stan? Kad ti umre dete. A kad će to biti? Pa ne znam. Ne znam, ali svake subote idem u crkvu i molim se da crknem. Ali ništa mi ne javljaju. Ti sutra moraš da mi kupiš nove cipele. Nema, Milice, odakle. Prodaj medalju. Eto, hoćeš četno. Sahraniš uspjeh. Evo ti. Dobar dan, ja sam Miša. Baba, vidim... Ovo, juri me policija. Čekaj, idi negde drugde. Ajde. Gospođo, molim vas, pa nemam kud, gospođo, kad vas molim. Mama, sakri ga. Ajde, beži tamo. Hvala vam puno, gospođo. Tražit će mi ovde. Pa šta ja da radim? Pa ne znam. Preslačite se, morat će da odrede, molim vas. Jao, Bože, samo se budeš ti fali u životu. Jeste vi normalni? Carice moje, pa vas dve ste pravi junakinje koji iz narodne pesme. Idi bre, dečko, pisao malo. Jeste vidjeli kako se kurje boji žena, a? A što ga zovu kurak? Zvali su ga i leptirali, se nije odazivao. Imate para? Vodi ti brigu o sebi, mladiću. Ajde, uzmite, to je samo mali zajm. Ti to kradeš, a? A lažem vas. Ja se to samo igram sa njima. Uzmite, vratit ćete čim budete mogli. Za cipele, mama. Zaveži ti tamo. A vi ste dobri, umem ja to da vidim. Ajde, Milice, idi na nasip i kupi ribe. Ja ću odvesti. Znam ribare, spustit ću im se. Hvala. Niško narodno pozorište, čiji ste dugogodišnji član, u poslednje vreme kao da se okreće jednom novom, drugačijem možda umetničkom izrazu kada je ta pozorišna produkcija u pitanju, odnosno kada su pozorišne predstave. Zaista jedan veliki pomak je napravljen, barem prošle godine čini mi se u svim predstavama. Vi igrate recimo u Noćnoj frajli, jedna zaista teška predstava. A recite mi, koliko vam prija to? Verujem da svaki glumac ima tu potrebu da stalno istražuje i da se ne zadovoljava onim što je osvojio, a pozorišna umetnost, valjda kao i sve druge umetnosti, jedno polje koje nam neprestano daje mogućnosti da možemo da osvajamo i da pomeramo nove vidike.
Znaš, pisac Noćne frajle je Aca Popović, a dramaturg predstave, znači on je u stvari uzeo neke delove iz nekih komada Ace Popovića, ali okosnica ove predstave, odnosno tekst je Aca Popović, Noćna frajla. To je, prosto Aca Popović je specifičan pisac, njegovi komadi su vrlo posebni i Noćna frajla i uopšte ta predstava kako je Žaga Mićunović to radio, ona spada u neki, kako bismo to rekli, neko postmoderno pozorište, ne znam već kako se to zove. Iskreno, bilo je naporno, jako velika koncentracija što se vidi, koliko ona korespondira sa publikom, ja zaista nisam sigurna. Kažu da ima podeljena su mišljenja, ali mislim da je i to dobro. Mislim da je i to na neki način provokativno i dobro za pozorište. Treba imati i takve predstave, naravno, na repertoaru. Mislim, dobro je imati različite žarove, igrati različite žarove, kao što je za mene bilo iskustvo sa Noćnom frajlom. Ivana, hvala vam najlepše na ovom razgovoru. Naše vreme planirano za trajanje ove emisije isteklo. Nadam se da je ova priča o Nišu, nekad i sad, i o pozorištu, čiji ste član, zapravo da smo dodali jedan mozaik u onu veliku priču o gradu u kome živimo i koji volimo. Hvala najlepše. Hvala i tebi, hvala vama. Moj Niš! Moj Niš!